učenica četvrtog razreda oglednog profila poslovni administrator. Sada ću vam nešto ukratko reći o ovom profilu. Tokom celog školovanja mi stičemo teorijska znanja o funkcionisanju privrede, ekonomije, o funkcionisanju preduzeća i o radu u samom preduzeću. Kada steknemo dovoljno teorijskih znanja, mi dobijamo predmet poslovno administrativna obuka, kako je mi zovemo obuka u birovu u drugoj godini. Tu imamo zadatak da maksimalno primenimo svoje teorijska znanja u praksi. Osnivamo virtualna preduzeća i simuliramo rad realnih preduzeća. Kako bih vam približila taj rad u birovu, ja ću vam ovako reći. Umesto da dođemo na čas, mi idemo na posao. A umesto da dođemo, umesto profesora, mi sarađujemo sa svojim direktorom. Tako usavršavamo i stičemo profesionalnost. Ta svoja preduzeća mi predstavljamo na sajmovima virtualnih preduzeća koje se održavaju u zemlji i inostranstvu. Kao poslovni administratori imamo priliku da u okviru projekta Partnerstvo na delu učestvujemo u međunarodnoj razmeni učenika. Tako sam i ja prošle godine bila deo tima profesora i učenika koji su 5 dana boravili u Nemačkoj. Razmenili smo iskustva, razmišljanja, ideje sa svojim vršnjacima, naučili smo mnogo toga o njihovoj kulturi i to je bilo stvarno nezaboravno iskustvo. Na osnovu te međunarodne saradnje, na osnovu teorijskih znanja i praktičnog rada, mi na početku četvorogodišnjeg školovanja bivamo potpuno osposobljeni za rad u bilo kojoj privrednoj ili vanprivrednoj instituciji. Ja za manje od nedelju dana završavam srednju školu i verujte, kada bih ponovo osnivala srednju školu, ja bih definitivno izabrala